49. pravilo koje 99% ljudi fejla. 99% ljudi koji ne znaju da to ne smije da se radi. Evo, server pravila. Evo, sad ćemo baš da čitam. Sad ću to baš da iščitam s vama, jebote. Da narod vidi, ali narod ne zna ta pravila neka, lajte. Uglavnom. Ovdje ova pravila imate na Discord. Koja morate da pročitate. To su server pravila. To nisu samo server pravila. Ovo su roleplay pravila. Da znate. To su roleplay pravila. Sad ću da vam nađem jedno pravilo. Samo sekund. Da im djega je. E, ovome se ja najviše vodim, brate. Ovo je isto važno, brate moje. Tretirajte osoblje sa poštovanjem. Jer većina njih ne tretiraju ništa. No dođu, a ne moš ti ovako pa se kurči, brate. E, gledajte ovo, brate moje. Ne smijete imati prijatelja koji će napraviti sačekuš u policiju, kao i prijatelji koji će se zabijati u policiju, kako bi ih omeli u potjeri. Zašto sam se ja ljutio na Drmeksa tada, to je ovaj razlog, samo da znate. Pogledajte dobro ovo. Znači, ja se vodim pravilima, roleplay pravilima. Pogledajte dobro sad, brate. Pogledajte dobro ovo pravilo. Gledajte. Znači, bez zebancije. Vidite. Ovo je stvar koju niko ne zna. Niko ne zna. Bez zebancije. Ripa malo. Upri F5 ako ti nije muka, pa neće ripat. Puca stream. Šta bolam puca stream? Puca ti u glavu. Jedan ne bio. Ne puca ništa. Grom te ubio. Jebalo te pucanje. Puca meni kurac. Slušajte. Gledajte. Jesi Ivane, brate moje dobri. Bačite taj like. Idemo na 4000 lajkova. Vidite. Ovo uporno govorim. Bilo kome. Znači, uđete u server pravila, sve ovo pročitajte. Sve ovo, nemoj poslije da mi bude, a pa ti si ovo, pa ti si ono. Gledajte ovo. Gledajte ovo sad. Znači, još jednom čitam. 41. pravilo. Ne smijete imati prijatelje koji će napraviti sačekoš u policiji, kao i prijatelje koji će se zabijati u policiju kako bi ih omeli u potjeri. Zašto sam ja, brate moj, popizdio bio tada na Ziku? Eto. Zato što se ja vodim pravilima koja su napisana, koja su roleplay pravila. Zato što većina njih, 90% njih, brate moj, streamera koji uđu na server, oni ne znaju ovo. Oni ovo ne znaju. No, znate li šta kaže? Ajde sad ću ih ja navući na tebe, pa i ti gazi autom, udara ih, lupa ih i tako dalje i tako. Ne, to je fail RP. Ima još jedno isto važno pravilo koje vi ne znate. Samo sekund. I ovo isto, 42. pravilo. Ne smijete niti jednu državnu organizaciju, policiju, bolnicu brzo zvati namjerno da ih opljačkate, baiting i tako ta govna. Dobro, ovo ne smijete koristiti garažu, to da, to isto krše. Ako niste sudionik tekuće pljačke, pljačka šta od policije, ne smijete se nikako miješati. Pročitajte i ovo, ovo je pravilo, gledajte ovo. Isto je pravilo koje, brate moj, treba poštovati. Ko baiting, dobro to. Samo sekunda nađem, brate moj. Dobro to. E ovo, gledaj, ne smije, dobro, ovo ljudi poštuju isto. Ovo ljudi poštuju maksimalno, što se ga tiče. To je ovo pravilo. Što većina ne zna, brate moji. Zato vam kažem, pravila servera na Discordu, pa name server pravila i tu pravila, server pravila, tu uđete. Gledaj, ako opljačkate ili kidnapujete nekoga, taj netko preda svoj novac. Samo sekund, Casey, brate moji. Ako opljačkate ili kidnapujete nekoga i taj neko vam preda svoj novac, učini sve što ste tražili od njega, ne smijete ga ubiti. Smatrat će se kao fail RP, jer je taj netko uradio sve što ste zahtijevali da bi spasio svoj život. To je ono što sam ja isto uporno se nervira, što kaže, nervira se čovjek, brate moj, zbog igrice i tako to. Ljudi, čovjek uradi sve što treba da vam uradi i vi ga na kraju ubijete, brate. Jer mislite da je to fair? Ne, druže. Vi morate da imate neki strah kad pljačkate čovjeka. Znači, morate imati strah. Isto tako morate, kad uđete u to, morate dati šansu njemu da se svetite. Njemu da se sveti. Jer ne možete da ga ubijete, nemate pravo da ga ubijete. Isto tako, kad lutate nekoga, nemojte se zadržavati kod tijela, smatra se kao fail RP.
Gledajte ovo, bez jebancije. 49. pravilo koje 99% ljudi fejla. 99% ljudi koji ne znaju da to ne smije da se radi. Znači, imate pravo da ga lutujete kad ga ubijete van grada. 49. pravilo. Imate pravo da lutujete čovjeka van grada, nemate pravo u centru grada. Zašto? Zato što isto tako odete neđe u grad, u Beograd, Novi Sad, Zagreb, ubijete neko, šta ćete vi da dođete kod njega, uzimam upaljač, uzimam ličnu kartu, uzimam ne kume, noćete da bježite glavom bez obzira. Znači, da bježite kume, pa ne znam, slomiš prozor, komši, brate moj, na zgradu bježiš kume, ma ne bježiš od kuće. Bježiš 600 metara od kuće, od tale odakle si, a ne, on dođe, kume pretraži, on je, ne znam, nija, tu će on da bude, znaš, kad mu dođe neko, nešto mu kaže, nisam ja fejla, ja znam roleplay, ja znam ovo, ne znaš, druže, ti si kurac na biciklu. Odma ne znaš, zato što nisi pročitao ovo što treba da pročitaš, brate. Znači, uđite, posrana pravila, nasereman se usta i onda počnite da rpate. Nisam neki roleplay igrač, ali znam pravila neka normalna koja treba da se znaju. Da znate, nabijem vas na kurac. Boli me kurac, hoćete li se uljutit zato što mozga nemate. Pravila, server pravila, nisu server pravila nego roleplay pravila. Samo da znate, ovo roleplay pravila su. Uđite, ispoštujte. Zašto sam se nervira tada kad su me nabijali u KGB zgradu? Zato što se pravilima držim, se pravilima dobro, ali retardi se ne drže pravila. Evo, ne smijete imati prijatelji koji će napraviti sačekuš u policiji, kao i prijatelji koji će se zabijati u policiju kako bi omeli u potjeri. Mongloidi, pročitajte, dođite onda. Zašto je plavi banovan bio sa servera? Zato što se plekao potjeru, uletio je 200 na sat u policijsku potjeru i onda je počeo da piše, nemate vi pravo, znam ja da rpam, ja znam ovo. Ne znaš! Pročitaj kako bi znao. Eto, da ti nauči brat nešto. Ovo ođe sve da pročitate. Uđite na server, onda tek imate pravo da pričate i da radite što hoćete. To je 5 minuta posla, to nije ništa, tako da, i ovo isto što kažete, gala demokrati, ova diktatura i tako to. Znači, korupcija po roleplayu je zabranjena, na balkanske servere je dozvoljena, zato što previše drkate kurčeve na južne vjetrove. Maraša i kurčeva, pun kurac, neće biti kod mene u PD, tako da tamo gdje ste navikli, to možete, ođe nećete. Hvala i doviđenja. Maraša i kurčeva nema kod mene. Auf Wiedersehen. Znači, čim te vidim da si korumpiran, kifeli. Ban. Auf Wiedersehen. Šta je dalje? Da vidimo. Evo, znači, morate ratovati na teritorijima koje nisu ničije. Znači, kad ratujete, dragi moji vikinzi, dragi moji, nema pojma ko ste i šta ste, znači, odete lijepo, isto kao što su nekad na kosovski boj, odete tamo s mačevima, tražite od Mihe, tražite od ovoga, od onoga, daj setaj nam na mače, pa idemo da se bijemo tamo po nekih livada i tako to. Tamo odete i to je to, kraj priče, da znate. Yes. Pošalje Drmek su ta pravila. Ne zna ih on definitivno. On ih ne zna što je najjače, ali nećemo u tome zato što opet mi radi živat, opet mi nervira zbog svega. Znači, ne možeš do glavi čovjeka koji ima drugu glavu. Ovo je pravilo koje na Panamu, nažalost, ne postoji. To je bolnica i mehaničarska i dvorišta. Mehaničarske su od sad safe zona, nije od sad, nego su vas da bila safe zone. To je stvar koju se nikad niko u životu puca nije, ni u drugi svjetski rat, ni u prvi svjetski rat. Samo da znate, kad se god ratovalo i bilo gdje da se ratovalo, izbjeglavale su se bombardovanja bolnica i tako to, ali ne, ođe čim ga vidi tamo u bolnicu, vadi uzi ispod nokta, neđe iz naftalina i odmah puca tamo roka sve živo. Što prosto nikad niko nije, ja mislim, u povijesti iz prave, brate moj, pucao u bolnicu. To nikad u životu ja vidio nijesam, pa to je van pameti. To,
Ne postoji. Isto tako da rpate Hanibale, da ovaj, ne znam, nija ti čovjeku kidaš ruke, jedeš prste od ruka, to, brate moj, manite se toga, to je mačko rep, to tamo, ne znam, nija onih horora i toga, gledajte, brate. Ništa ovo, ovo dobro, ovo ne postoji, PG ne postoji, možete da vozite, da me, na primjer, pozajmi Ghost, na primjer, njegovog Golfa sedmicu, ne znam, nija ja ću ubrdo sa njim voz, zato što nije moj, zato što me boli kurac. Da ti isto kao kume držiš taksi službu, taksi neki držiš, brate moj, i ovaj ti da taksi, ti ga voziš kume preko rupa. Boli tebe kurac, brate moj, nije tvoj, jebe ti se, brate moj. E, tako, tako i ja na ovaj server, razumijete, to je u redu. Dobro, ovo... Dobro, i ovo isto. Dobro, to... Evo, ko bude ubijao policiju bez razloga, dobit će permaban. To se podrazumijeva ako dođete, na primjer, mene, sad ću ja da ubijem ovoga, treba mi pištolj. Znači, sad ću ja da ga ubijem, ne znam, nija, samo da bi mu uzeo pištolj. To nije roleplay, to nije ništa, to je kurac na biciklo, odmah vam kažem, to ne postoji. Samo sekund. Hvala moga golfa da jebeš. Moram gost, brate. Daniel, brate moj. Daniel, brate moj, da ti brat objasni nešto. Sve je to super bilo i sve je to ekstra bilo. Davao sam privilegije. Eurodrmek su ogromne. Kad se god nešto desilo, ja sam bio kriv. Ja ovo, ja ono. Sad više to ne želim da radim. Sralo se po meni. Puštao sam, pušti pištolj, pušti ovo, bila je priča drugih ljudi kako Drmex može, mi ne možemo, guta sam, tako da više to ne može, Zika, kad je bio KGB, bio je čuvar grada ne postoji, nikakvi GSF, to stvarno ne postoji, vi koji ste njegovi, boli me kurac, neka ste, znači kad si banda, ne možeš da budeš nikakav čuvar grada, tako da Zika je imao svoju priču, KGB priču, koja je bila dobra, ovo sad što on ima, to ne valja ništa. Boli me kurac, dao sam svoje mišljenje, radite što ćete. Tako da hejtujte, jebe mi se, znači do sutra. Eto. Dobro. Evo, također ko pokuša da pobjegne iz zatvora ili ga neko izvedi na način koji nije fair, dobit će permaban. Da znate. To se dešavalo, na primjer, s Helijem, po meni to nije fair bilo. Moje mišljenje, to je pravilo kojeg se ja držim najviše. To pravilo se, mislim, ja se držim toga pravila, ja da panem šutra u zatvor, ako budem kriminalac, gdje se tvajs, brate moj? Znači, šutra, ako budem, brate moj, policajac, mislim, ako budem kriminalac, a neću biti u skorije vrijeme, poštovao bih kume zatvorsku kaznu, zato što... Ovaj, ja sam ušao u taj roleplay, ja sam htio da pljačkam, ja sam htio da pucam. Znači, ja kad uđem u taj roleplay, ja moram da snosim posljedice i tako dalje i tako da. Isto kao ođu u stvarnom životu, šta god uradite, brate moj, uradite kako ne treba, morate snositi posljedice. I to je to, brate, to morate prihvatiti, a to ljudi, brate moj, ne prihvataju. To je nažalost tako, nažalost je to loše. Ja kad god uradim nešto u životu loše, ja znam, brate moje, da će kad tada mi se odbije od glavu i da će mi se vrati i samo čekam to. Hvala. Ko je ovo? Šta mi se koristi? Da koristimo mi Harry. E, što ste me muvali? Ti sam u... Vratno Harry i debil. Harry, nabijam te nakonac, Harry. Pričamo ovdje. Pa, bilo bi cool za light listu to. Znači, šta god uradite u životu, morate da snosite posljedice za to. Bilo to loše, vratit će vam se duplo gore. Dobro, vratit će vam se, ne znam, vratit će, neće vam se vratiti savršeno, ali vratit će vam se u neku ruku dobro, razumijete. Samo je bitno, brate moji, kad izgubite da prihvatite taj poraz, da ne znam nija šta, da ne kukate, jer kad kukate idete samo dublje i dublje, prihvatite, recite, to i to sam uradio. I to je to, brate, šta drugo da kažem? Šta drugo? Ne znam, ova pravila, brate moj, morate pročitati. To su pravila kojih ima preko 62, razumijete? Preko 62 pravila i ovo sve vi ovdje morate, brate moj, da pročitate.
I ako ne pročitate, nemojte poslije da se žalite, jer je to jako, ne znam, bukvalno. Evo, prvo pravilo na Balkanu mora da bude ovo, nažalost, jer smo mi Irvasi. Šta drugačije, vrati? Ovo se isto koristi, najviše informacije izvan OC-a. Mislim, informacije u OC pretvaraš u IC. Ovo se isto dešava. To dešavalo bi se to svuđe, razumiješ? Takvi su ljudi. Ali ajde, šta je tu je? Nikomen imena koja prave ljudi. Ljudi prave, ne znam, nija John Gott, ja, brate moj, na server imate preko 15. Ima li kako drugo ime da nađete na Google? Sreće vam, eto, no, samo da se ne zove, eto, John Gotti, brate. Koga god ufatim na Panamu, on se zove John Gotti, brate. Ima li drugih imena bez zebancije? Nađite kume nešto, ne znam, nija, izmislite neki kurac, brate. Ne znam, zovi se nešto, brate. Sad će i da bude, brate moje, Popušimi, toga će da bude koliko hoćeš. Sad, svi će da onda stavljaju Popušimi. Tamo na druge servere, ako ne mogu na Panamu da igraju, oni će da stavljaju Popušimi, ne znam, nija. Boško Balaban, eto, i to stavite, brat. Ma, ba, Gotti, balan svakakih Gotti, ja balan samo Gotti, brat. Pogledaj donaciju od malo prije, da vidimo. Kad ćemo na burek, ako možeš dodaj me na Discord, treba mi tvoja pomoć kad budeš imao vremena. Zašto će ti moja pomoć, Casey? Samo sekund. 6, TV, F9. Brate, imam problem, želio bih da igram na seru, ali ne mogu da položem uveče, jer ne mogu uvijek da pričam uveče. Pa ja bih mogao nekako drugačije da budem ispitan, 18 godina imam iskustva i streamam i baš kvalitetan RP pravim i ono želio bih u PD naravno. Brate moj, u PD možeš jedino, brate moj, ako prođeš pravilo, ako prođeš akademiju koja ti postavljaju narednici, to je to, drugačije ne može. Zašto ne može? Zato što su me ljudi pitali koliko treba para da doniram, to nemojte nikada ste me pitali više, to je jako ružno, to ne želim da prihvatim i neću nikad prihvatiti. Znači, da donirate da budete u PD, nećete biti u PD zbog toga, nemojte to nikada me pitate, znači ja takav nisam, ja ovo što radim ne radim zbog para, radim da bi mene bilo bolje, da bi učio to što učim, ovo što radim ja učim, razumijete, ja nisam savršen u ovome nego učim i dalje. I trudim se da budem sve bolji i bolji. Zato kume se cimam oko toga, zato što se trudim oko toga. Da se ne cimam oko toga, ne bi, brate moj, se ni nervirao, bolio bi me kurac, razumijete? Jebalo bi mi se, rekao bi, boli me kurac. Odoh ja, kume, uđem na 15 minuta, 20-30 minuta, dobijem, ne znam, ja 1000, 2000, 3000 lajkova, dobijem sabove i reću, boli mene kurac, brate moj, ja sam dobio ovdje preglede i lajkove, odoh ja. Nekumeno se cimam oba mi oka, brate moj, ispadoše. Bio banovan policiju kod tebe u drugoj sezoni, od tada bano opet. Iz prve sezone. Zašto baš ti, moja ikono sa zida, sahrani me, Casey, tako i ne znam, brate moj, to moraš da vidiš sa njima. Zašto baš ti, pored koje sam se kleo, životni predvodri kupe. Zašto nisam head admin na Panami? Zato što ne želim da budem admin, niti išta. Dali su mi ovo što su mi dali, da mogu uveče kad igram od 12 do 6 ujutru, da mogu da fiksam auto i ako umrem, ako nema bolničara, da mogu da se revivam. Zato su mi dali admina. Ne želim admina, ne želim ništa, želim da budem običan igrač kao i svi drugi, to je to. Takav sam, kakav sam. Odem nekad na taj report, nemam reportove sa strane, odem kume da probam nekome da pomognem. Da izađem u susret, da smirim nekad neke situacije i tako dalje i tako dalje. Just between the lines. Koliko treba da doniram, brate, da uđem u PD, ha ha ha, šalim se, brate. Daniel, brate, ja, nemojte to da me pitate nikad. Što se tiče tih, to neću prihvatiti nikoga. Zaboravite te stvari, donacije, da se uđe u PD, ne može se ući u PD. PD morate da uđete po pravilima. Ako imam vag ban na drugoj igrici, jel postoji šansa da prođem white listu ili da niti ne pokušavam? Ljobe, brate moj, to ja ne znam, ja uporno ti kažem, ja se ne vodim sa tim, ja jedino što me zanima, zanima me PD, da to bude dobro, da streamerima bude dobro. Ja to ne znam, moraš da pitaš ovoga govneta, ovoga, ovoga, ovoga i ovoga, mislim,
Ovo je govno, ovo su četiri dobra momka. Šalim se, dobro jutro, brate. Uglavnom, njih da pitaš, mene nemoj. Ne znam, brate, šta drugo da ti kažem. Nemam pojme, jesi li ti skripter, jer imaš role na... Brate moj, nisam skripter. Evo, stavili su mi skriptera. Samo sekund. Nisam skripter. Tu sam, brate moj, da pomognem. I to je to. Zašto baš ti, moja ikono sa zida, sahrani me tako iza tebe stida? Zašto baš ti, pored koje sam se kleo, život mi prezvati u pepe? Neću više, Harry, brate, neću više, brate, nisam znao da gledaš stream. Zašto baš ti, moja ikono sa zida, sahrani me tako iza tebe stida? Zašto baš ti, pored koje sam se kleo, Omčo donira 3 eura i kaže sretan rođendan 005. Hvala Omčo, brate, moj živim bio Omčara. Jel možeš ti kao skripter meni, na primjer, ježiti priority koji mi je zbagan? Jutro sam imao, sad mi je sjeban. Dino Zockt. Brate moj, jel ti mene zajebavaš? Sreće ti, eto. Maknite mi ovo, ja ovo nisam. Brate, gdje si luđi?